je džabe sve ako ne ume dobru sarmu da sprema. Prasica mala slatka. Neka mi oproste kolege, ali snapshot za video kao da je sa Brazersa. Nikola Pucarević. Original je toliko bolje od ovoga da je mene sramota. Bojan Mitrović, prelep glas, još malo pa će zvati Saša Popovića! I zašto sad vi niste popularni, jebem ti mentalitet ovog naroda? Nema sise. Pa nije da nema. Hanzarnp. Recept za preglede, samo pokažeš sisu. Mislav Bagov, razumijem da je kod žena jedna sisa uvek manja, ali sestra u tebe potrefila obe manje. Gore. Obe manje. Zamisli da ti ovo slavu sprema. Mojdma. Kako bih te jebao, čiks, oženio bih te kao u svaku rupu. U tebi. Koji ste vi smećari, jel vas gotivim? A sada pupak specijal. Pupak. Umeri. Spot malo iskopirano od Klanka Rusila i singla Son and Dance, ali sve u svemu dobro je. Šta? Katarina Ostojić. Eto, draga, uspela si u karijeri. Zbog tvog vrckavog dupeta i žvaljavih usta se razvodim od muža. Svaka čast. Riba si i eto, uspešno sjebala moj brak. Neka ti je sretno dalje u karijeri. Moj posao ovde je završen.